Meni je drago da jedan ugovor na kojem smo radili od kako je nastala ova vlada pa do danas je danas realizovan potpisivanjem ovog ugovora koji smo očekivali da će biti potpisan i nešto ranije, ali smo morali sve u detalje da razradimo da bismo ga potpuno spremili za današnji potpis. Vrednost ugovorenih radova sa kineskom kompanijom je 334 miliona dolara. Vi znate da mi od Ljiga do Preljine već radimo sa Azerbejdžanom i da smo tu razvili posao na više lokacija i da radovi za sada teku izvanredno. Samo na teritoriji opštine Milanovac nalazi se 2.500 radnika. U roku ćemo završiti sigurno i ovu deonicu koja je danas potpisana, a i ovu prethodnu deonicu. Nama je drago da Narodna Republika Kina je uložila izuzetne napore zajedno sa vladom Republike Srbije da zajednički odradimo jedan veliki posao u Srbiji na koridoru 11 i sad smo u pripremi i dve koncesije koje se rade Obrenovac, znači Beograd i Preljina Požega. Vrednost ovih radova je negde oko 600 miliona što se ugovara i priprema. Ali, evo, sada smo sklopili ovaj ugovor i meni će biti zadovoljstvo da na vreme sve ovo završimo. Dužina trase je 50 kilometara, znači rokovi su oni poznati, što smo rekli, za 38 meseci da dođemo u Preljinu, a nadamo se da ćemo za 38 meseci doći i u Požegu.